putujemo za Split, idemo busom i sad ono nikad doći. Dosadno i šta ćemo da igramo i kao Kaladonta. U šta igramo Kaladonta u šljage. Nema pravo ono da se oprosti, nego moraju svi jak da pa. Šljaga je objasni ljudima, brate, ima i mlađima. Šljaga je macola ova. Prvo moram za Gordu da ispričam kako sam njega navuko. Brate, ja bi da igram, ne znam kako se igra. Ja kažem reč, ne smije završava na K, ti nastavljaš i tako vrtimo u krug. Dobar ko lep čovjek, ja sam ga tu navuko. Nema pojma, ne smije prva reč, teška. Kažem, ja zadajem, ti si drugi, kaže, ajde. I ja vičem, grč. Ja rekao, grč. Rč, rč. Jeba će ti vas. Ali on je mala maca. Barović, Filip, centar, što igra u budućnosti. Igramo i vrtimo i on ispada. I sad 11 šljaga. On zadaje, vrtimo. Opet on ispadne. 22 šljage, nije prošlo 2 minuta, 3, razumiješ? I ono koliko se iznervirao, viče, ja zadajem, nervoza. Viče, vojska.